Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Epicentar. Moj gost večeras je dr. Marko Selaković, pomoćnik, odnosno savjetnik gradonačelnika Kragujevca za investicije. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledanje televizije Kragujevac. Dobroveče, pozdrav vama Nina, pozdrav svim kolegama na televiziji Kragujevac koji su prisutni, pozdrav svim vašim gledalcima. Nadam se jednom kvalitetnom i dobrom razgovoru koji će pomoći da shvatimo u kom pravcu ide investiciona politika našeg grada i u kom pravcu naš grad treba da se razvije u narednom periodu. Zvanični podaci na kraju prošle godine kažu da je zabeležen rekordan nivo stranih direktnih investicija zabeležen u 2022. godini, 4,4, ako se ne varam, milijarde evra. Kako ocenjujete ovaj podatak u godini koja je bila jedna od post-Covid godina i kakve su prognoze za ovu godinu što se tiče Srbije, naravno na nacionalnom nivou mislim? Pa što se tiče uopšte razvoja investicione politike Srbije, moramo da razumemo nekoliko stvari pre nego što uđemo u ovu analizu. Sad ima opasnost da zvučim malo kao profesor, onako što mi jeste osnovni posao, ali zaista moramo da pođemo od nekih premisa. Prva stvar, na svetu ima 8 milijardi ljudi. U Srbiji ima 6,5 miliona ljudi, malo više. Hajde da to uzmemo ugrubo, na jednog čoveka iz Srbije dolazi 1000 onih koji nisu iz Srbije. Znači, Srbija čini manje od 0,1% svetske populacije. E onda na to dodajte da smo u prošloj godini, 2022. imali dalji nastavak COVID pandemije u nekim zemljama, dodajte na to krizu globalnog lanca snabdevanja, dodajte konflikt Rusije i Ukrajine, dodajte jedan globalni svetski poremećaj na berzama koji se desio kada pričamo o vrednostima i cenama mnogih roba, od žitarica preko metala pa nadalje. I jasno je da u jednim uslovima ozbiljne krize, gde je i mnogo veća ekonomija od Srbije, kao što je recimo Velika Britanija ili kao što je Italija, se suočavaju sa ozbiljnim deficitima i ozbiljnim krizama. Ja mislim da bilo ko zdravorazumski razmišlja, kad ovako složimo stvari, da zemlja koja je manje od 0,1% svetske populacije u uslovima globalne krize privuče preko 4 milijarde investicija, onda možemo samo da kažemo, ljudi, svaka čast za tako urađen posao. Neće te investicije da se osete odmah. Investicioni projekti traju godinama. Imate negde gde treba da izgradite kompletno nove pogone. Imate negde gde treba da donesete neku tehnologiju novu. A istovremeno morate kad postavite lestvicu visoko, atletičari znaju, skok u vis, kad postavite lestvicu visoko, kad je jednom preskočite, svi očekuju od vas da pomerite dalje, da stavite na sledeći nivo, na sledeću visinu. Ja očekujem da će Srbija imati snage da u ovoj godini stavi lestvicu na novu visinu, da se dese nove investicije, da se ovakav rezultat ponovi i da zaista najveće kompanije iz sveta nastave da prepoznaju Srbiju kao zemlju u kojoj postoji ozbiljna stabilnost investicija, u kojoj postoji ozbiljno kvalifikovana radna snaga, u kojoj postoji dobar ambijent da investicije razvijate i u kojoj postoji mogućnost da vi svoje poslovanje vodite i prema istoku i prema zapadu. Jer današnji svet vam je uglavnom podeljen. Ili gleda na istok, ili gleda na zapad. Ja sam mnogo puta pričao o tome da je jako, jako važno držati balansiranu spoljnopolitičku poziciju. I kad pogledate semafor i kad pogledate ovaj rezultat o kom govorimo i kad pogledate strukturu investicija, bez obzira što je nama Evropska unija i dalje najznačajniji partner, investicije dolaze i sa zapada i sa istoka. Jednostavno rečeno, mislim da smo stvorili dobru osnovu da se ovaj izuzetan rezultat ponovi i u 2023. godini, da se ponovi i u 2024. da se rast nastavi i u 2025. a da u svemu tome Kragujevac kao istorijski, kulturni, obrazovni, industrijski, svaki drugi centar Šumadije i centralne Srbije igra jednu od
ključnih uloga. Moram da vas pitam, brojni ekonomisti, ljudi koji se bave privatnim biznisom i imaju velike kompanije, kažu da upravo te, uslovno rečeno, manje ekonomije imaju veću moć adaptacije, lakše se prilagođavaju na nove uslove, lakše se prilagođavaju promenama. Da li je to jedna od naših prednosti? Istovremeno vezat ću još jedno pitanje. Kada ste pomenuli Kragujevac, gde je Kragujevac u toj priči? Pa ovako, agilnost i fleksibilnost su dve jako važne stvari. Jer šta je biznis danas? Pa ceo biznis je oko agilnosti i oko toga da se brzo prilagođavate. Evo, da podsjetim gledaoce. Kad je krenuo COVID, za nedelju dana vi ste morali da pretemeljite sve funkcije u državi. Na koji način ide snabdevanje, na koji način ide obrazovanje, na koji način ide komunikacija, na koji način ide logistika. Sve ste, zdravstveni sistem, da ne govorimo, oni su tek jedan herojski teret podneli. Znači, jednostavno, ko nije bio spreman da se adaptira, on je trpeo, on danas plaća cenu toga. I ono što ja verujem, da u današnjem svetu, gde je sve brzo, brza je promena, brz je razvoj, brza je tehnologija, brzo je donošenje odluka, mi imamo kao zemlja snagu da budemo agilni, da budemo fleksibilni i da se brzo prilagođavamo zahtevima i globalnog tržišta i zahtevima investitora. I evo daću vam jedan argument potkrepljen brojevima koji pokazuje da je to zaista tako. Naša IT industrija se utrostručila u posljednjih nekoliko godina. Utrostručila, znači 300% porasla. Porasla je, evo, na 2 milijarde i jače. Zašto? Iz jednostavnog razloga što je bila dovoljno agilna, dovoljno fleksibilna da svaku onu novu tehnologiju koja se razvila prihvati, adaptira, ugradi u neke nove proizvode koji će biti bolji za onog konačnog kupca i da ih plasira na globalnim tržištima. Ja ne vidim razlog zašto tako ne bi bilo i sa drugim industrijskim granama. I Kragujevac, pitali ste me vrlo lepo, gde je u svemu tome? Za mene, kao Kragujevčanina po rođenju i opredeljenju, čoveka koji je ovde odrastao u ovoj čaršiji i koji će u krajnjoj liniji gde god bio i šta god radio, a sad sam za one koji ne znaju profesor univerziteta u Dubaju, koji će svoj život provesti i svoje srce ostaviti u ovom gradu. Za mene Kragujevac u svemu tome ima centralno mesto. Kad kažem centralno mesto... Objektivno ili subjektivno? I objektivno i subjektivno. Ajde da krenemo od objektivnog i da vam objasnim zašto Kragujevac treba da ima centralnu ulogu, a ne neki drugi gradovi. Postoji nekoliko razloga za to. Prvi i osnovni razlog je taj što Kragujevac ima industrijsku tradiciju. Kragujevac zna kako da bude domaćin i vrhunskoj proizvodnji, i ozbiljnom investitoru i kako da nosi kao grad jedan ozbiljan razvoj. Ja to ne pričam na pamet. Nije to deklaracija. Evo, ove godine je tačno 180 godina kako je u Kragujevcu krenula Topolivnica. Je li tako? 1853. godine. A ko je pokrenuo Topolivnicu? Evo da vas pitam. Je znate ime i prezime? Znam. Charles Lubry. Pa nije Jovan Marković, nego Charles Lubry. Znači, pre 180 godina, ljudi, Kragujevac je bio dobar domaćin ljudima iz inostranstva koji su dolazili da svoje znanje ovde donesu, a onda su Kragujevčani to znanje uzimali i nadograđivali na viši nivo, kreirali vrednost i ti proizvodi, te usluge koje smo mi davali, postajali su konkurentni i prepoznati u celom svetu. I tako je od 1853. do evo 2023. Pardon, 170, ne 180 godina. Ja idem 10 godina unapred. Bićemo svi mladi, živi i zdravi, ako Bog da zdravlja. Ali suština je da više od 2,5 ozbiljne industrijske tradicije je nešto što ne može niko da potre i ne može niko da negira. Druga suština jeste da Kragujevac ima kapacitet i potencijal kakav gotovo ni jedan drugi grad u Srbiji nema. I znam da možda ovo zvuči ovako utopistično kad ljudi slušaju i kažu, ma daj, šta ovaj priča, kakav potencijal u Kragujevcu. Sad i dalje objektivni deo, tako? Vrlo objektivno pričamo. I to, evo,
Možemo malo na minut da zamenimo uloge, pa da ja vas pitam, a vi meni da odgovorite, ako nemate ništa protiv. Ako znam. Ako ne znate, ja ću da vas dopunim i neću da zamerim. Koji univerzitet u Srbiji najbolje rangiran na svetskoj QS listi univerziteta? A pa dobro, to verujem da svi znaju. Naš univerzitet, zahvaljujući Fakultetu medicinskih nauka. Pa ne samo njemu, čekajte, vi imate... Finu. Tako je, imamo Fakultet inženjerskih nauka, pa imamo PMF koji isto ima ozbiljne istraživače, pa imamo Ekonomski fakultet koji uopšte nije za pocenjivanje u tom nekom naučno-istraživačkom smislu. Ovo sad govorim kao profesor univerziteta. Znači, gde isto imate ljude sa ozbiljnim publikacijama, sa stotinama, hiljadama međunarodnih naučnih citata. I ja želim stvarno pre svega da odam priznanje i da skinem kapu i rektoru Filipoviću i celom timu Univerziteta u Kragujevcu na tome na koji način su univerzitet transformisali, kako su ga stavili u funkciju i privrede i razvoja grada i razvoja Srbije i svega drugog. Znači, imamo univerzitet koji je najbolji u Srbiji. Imamo najdužu industrijsku tradiciju u Srbiji. Idemo dalje. Što se tiče, recimo, treće stvari, koja je isto tako vrlo, vrlo značajna u ovoj jednačini koju pravimo. Treće pitanje, gde se nalaze sedišta ključnih državnih institucija? Gde se čuvaju državni podaci? Ovde je sekundarni. Tako je, u Kragujevcu. Ali, pazite, taj sekundarni data centar, evo, 11. maja, s kim počinje u stvari realizaciju ugovora koji je sklopljen tokom Expo 2020 u Dubaju, to sam imao priliku i privilegiju da vodim biznis program Srbije, pa sam i sam zajedno sa kolegom Danilom Savićem i tada direktorom Kancelarije za informacione tehnologije i e-upravu, a sada ministrom telekomunikacije i informisanje Mihajlom Jovanovićem, prisustvovao potpisivanju ugovora. Znači, državni data centar je potpisao predugovor na Expu, ugovor nakon toga, nekoliko meseci nakon toga ovde, i sada počinje 11. maja zvanično sa jednim, recimo, svetskim gigantom kao što je Oracle. Znači, vi imate Oracle u Kragujevcu, imate Huawei u Kragujevcu, imamo ozbiljnu industriju. Znači, ovde se čuvaju podaci, ovde se razvijaju nove tehnologije, ovde se razvijaju inovacije, ovde stasava akademska budućnost i sve to ponavljam u gradu sa najdužom industrijskom tradicijom. I na sve to dodajte infrastrukturu koja se razvija. Da li može bolje? Može. Da li može brže? Može. Da li bi trebalo? Trebalo bi. Opet u uslovima o kojima smo pričali, praktično jedne globalne ekonomske krize, ratnog stanja u pola sveta. Sve što se uradi je za mene jedan izvanredan pomak. I grad koji ima sve to, nekad mi kao Kragujevčani moramo da shvatimo da mi vredimo i da se na najbolji način predstavimo svetu i da pokažemo da mi možemo da budemo domaćini ozbiljnim investitorima, kao što već i jesmo. Evo, neke sam vam firme naveo. Ajde da otvorimo šta ima tamo u Sobovici kod Milanovića. Pričat ćemo verovatno malo detaljnije i o Mind Parku. I tu imate neke vrlo prominentne firme. Pa u industrijskoj slobodnoj zoni Šumadija. Isto ozbiljne firme. Pa komponentaši koji su naslonjeni, koji isto rade. Pa ajde da vidimo našu domaću privredu. Evo vam ga Agromarket. U top 15, top 20 firmi u Srbiji. Da ne pričam o formi, prizmi, šta ja znam i tako dalje, da neću sada nabrajam jer mogu nekog da zaboravim pa će se neko naći povređenim. Zaista mislim na svakog privrednika u Kragujevcu da daje ozbiljan doprinos i da na ozbiljan način stvara uslove da ovaj grad bude ono što treba da bude. Nalazite se na mesto savjetnika gradonačelnika za investicije, pomažete lokalnoj administraciji da brojni ulagači dođu u naš grad i započne svoj posao. Koliko vam je to težak posao i šta je ono što vas potencijalni investitori, kada im predstavljate Kragujevac i uopšte centar Šumadije, šta je ono što vas prvo pitaju? Pa vidite, nije lako. Jer u današnjem svetu vi se borite sa 190 ili 200 drugih zemalja da privučite investiciju. Svima treba investitor, svima trebaju radna mesta, svima treba priliv kapitala, svima treba porez ili prihod od izvoza koji se ostvaruje kad neki investitor radi. I pogrešno je misliti da je Kragujevac jedini koji se bori.
Imate hiljade, desetine hiljada gradova, poput Kragujevca, širom sveta, koji se bore. A kapital uvek ide tamo gde mu je najbolje. Tako da nije lako da se izborimo za poziciju ni da nas čuju. A kamoli kad nas čuju, da uspemo da privučemo ozbiljnog investitora u ovaj grad. I da privučemo ozbiljan kapital u ovaj grad. I sa te strane, ja moram da kažem da sam pozitivno iznenađen. Nakon, evo, više od 8 godina života i rada u Dubaju, kao jednom od najozbiljnijih i najvećih centara svetskih, kad govorimo o prilivu investicija i kapitala, da Kragujevac ima tim koji može na jedan vrlo kompetentan način da u toj globalnoj utakmici učestvuje i da obezbedi razgovore sa nekim ozbiljnim investitorima. A pitanja će vas iznenaditi. Većina pitanja koja dolaze od investitora, prvo pitanje, se tiče radne snage. Da li imamo kompetentnu radnu snagu? Da li imamo kvalifikovane ljude? Da li imamo ljude koji govore engleski? Da li imamo ljude koji su mobilni, koji su spremni da idu nekoliko kilometara ili nekoliko desetina kilometara da bi radili posao? Pa imamo li mi takvu radnu snagu? Moje mišljenje je da imamo i mislim da je, malo pre sam pomenuo univerzitet, ali moram ovde da pomenem još jednu vrlo značajnu stvar u Kragujevcu. To je jedan izuzetno dobro razvijen sistem srednjeg stručnog obrazovanja, gde vi imate i politehničku školu, i prvu tehničku školu, i ekonomsku školu, sve te škole i dole, kako se sad zove škola, to za Dragović, odnosno Šup, tako i dalje. To. I medicinska, svi imaju te nove profile koji su prilagođeni potrebama tržišta rada, koji su prilagođeni specifičnim potrebama poslodavaca. Mi planiramo i već imamo razgovore sa Kancelarijom za dualno obrazovanje koje je vlada Srbije formirala, da zapravo u narednom periodu još to prilagodimo potrebama poslodavaca i da i na tom sekundarnom nivou, zanatskom da kažemo ili srednjem stručnom, obezbedimo da poslodavci imaju adekvatan kadar. S druge strane, tu mora i poslodavac da se uključi. Ne može i ne treba Srbija sve da mu da. Nek poslodavac otvori svoje pogone, da mogu naša deca da urade praksu tu. Neka deca nauče da rade na savremenim mašinama. A s druge strane, mi ćemo kao država i kao grad da se postaramo da oni kroz naše škole dobiju najbolje moguće obrazovanje, najbolji mogući razvoj veština i da oni budu adekvatni za to. Dakle, mi imamo jednu dobru bazu, mada moram da priznam još jednu stvar. To je da kako investiciona politika daje rezultate, broj nezaposlenih se smanjuje. I onda sad tu možemo da dođemo u situaciju da dođe veliki investitor koji bi razgovarao, a da vi nemate adekvatan profil ljudi koji bi mogli da krenu tu da rade. Znate zbog čega vas to pitam? Zato što zvanične izjave koje stižu iz rukovodstva, koje dolaze zapravo od rukovodstva Nacionalne službe za zapošljavanje, negde to i kažu da poslodavci sve češće traže ljude koji se angažuju, a koji nisu naši državljani, što nama u ovom trenutku, moram priznati, zvuči malo strano. Pa vidite, nije to iznenađenje. Nije to iznenađenje ako... Koji su to profile? Su to građevinski radnici ili su to... Imate li informaciju makar iz ovog vidokruga, odnosno kruga ljudi gde se vi krećete? Šta je to što investitori danas traže? Zavisi i od tipa investitora. Investitor u domenu IT-a, recimo, će da vam traži vrhunske programere. Njemu ne trebaju građevinski radnici. Njemu treba zgrada u koju on može da se useli odmah, da ima dobru infrastrukturu, IT infrastrukturu, da on može da pruža svoje usluge odavde i da ima dobre ljude koji odmah mogu da počnu rade. Neki drugi profili koji se bave radno intenzivnijim granama, oni traže taj tip radnika kao što su građevinski radnici i tako dalje i vidim da ima uvoza radne snage iz Indije, Bangladeša, ne znam ni ja, građevinci, sezonci u poljoprivredi i tako dalje. I između ostalog, to je jedan od razloga zašto smatram da Kragujevac treba da ide ka tehnološki naprednijim industrijama, što je više moguće. Treba da ima i osnovne, kor industrije, te radno intenzivne, ali treba da ima i tehnološki napredne industrije. I zato mislim da vizija razvoja grada kao jednog ozbiljnog tehnološkog centra celog ovog regiona je dobro postavljen. Jer samo ako razvijamo i mi ono što želimo da u ovom gradu bude i to uklopimo sa školovanjem naše dece,
možemo da obezbedimo, da budemo sigurni da će ta deca da se zaposle ovde. I da će da ostanu tu, da budu na raspolaganju, da budu u svom gradu, da budu tu sa svojim roditeljima, svojim bakama, dekama, da se s njima druže, da njih pomažu, da oni pomažu jedni druge i da jednostavno nastavimo tu tradiciju Kragujevca kao velikog i ozbiljnog centra. I sada, ukoliko govorimo o tim kretanjima, pozitivnim naravno ka visokotehnološkoj industriji. Možete li da nam kažete, ovde imamo, kao što rekao smo, pomenuli smo večeras sekundarni data center, pomenuli smo inovacioni distrikt. Ljudima svi ovi pojmovi zvuče malo strano i nepoznato. Možete li da nam pojasnite šta znači naučno-tehnološki park koji će biti osnovan u Kragujevcu? Šta je to inovacioni distrikt? Kakve to mogućnosti pruža nezaposlenima, mladima i uopšte kakvu korist od svega toga mogu imati građani Kragujevca? Pa hvala vam za ovo pitanje. Drago mi je da me tako nešto pitate, jer mislim da svaki Kragujevčanin treba da razume koliko je važno i veliko ovo što se u Kragujevcu dešava razvojem i državnog data centra i razvojem inovacionog distrikta. I ako mi ne zamerite, ja bih posvetio jedno 2-3 minuta da objasnim malo gledaocima šta je ideja, šta je vizija i u kom pravcu je sve to postavljeno i zbog čega sve to u Kragujevcu i čemu to služi i sva ostala pitanja. Čujem jedan dan, skoro ovde u jednom restoranu, neću da pominjem da ne bude da reklamiram restoran, ali čujem pitanje, kaže, pa šta mi imamo kao grad od toga, od tog data centra, šta mi imamo kao grad od tog inovacionog distrikta? Evo sad ću ovako da probam to da pojasnim. Prvo, znači, u svetu danas sve je tehnologija i sve se zasniva na IT-u. Pre 5 godina, ne pre 15, pre 5 godina, kad treba da izvadite novi pasoš ili ličnu kartu, vi lepo uzmete onu uplatnicu, pa odete tamo, uzmete znači uplatnicu, popunite, pa odete u poštu, pa čekate u redu, pa ovaj treba da uzmete pare, pa da vam lupi pečat, pa onda tu uplatnicu s pečatom nosite nazad u SUP, znači vratite se tamo. Ja kad sam bio mlađi, to mi trauma bila, uvek kad treba čekam red tamo, pa sam gledao da li je manja gužva u domu samoupravljača u pošti ili u opštini u pošti. I izgubite 2 sata na to. Pa recimo, kad plaćate nešto, neki račun, sad lepo uzmete pa platite s mobilnog telefona. Pre neku godinu opet bilo, ajmo mi ću isto, ideš u poštu, čekaš u redu, pa onda onaj da li je proknjižio, da li nije proknjižio, pa ti onda javno komunalno kaže duguješ, a ti platio i tako dalje. Je li tako bilo? Jeste. Danas se sve digitalizovalo. Sve je postalo bazirano na informacionim tehnologijama. I sve je bazirano na podacima. I sve je na tome da moraju da postoje neki podaci koji će da budu procesuirani, koji će da budu istovremeno sačuvani na jednom mestu, a da budu zaštićeni da niko ko ne treba do tih podataka ne može da dođe i da ne može da ih ukrade. E to je svrha državnog data centra. Da svi ti podaci budu sačuvani adekvatno, da budu u jednoj velikoj bazi, da ima jedan mnogo brz, mnogo kvalitetan kompjuter, kako to Danilo Savić voli da kaže super kompjuter i stvarno, ja verujem da jeste super kompjuter. I taj data centar obrađuje sve te podatke, taj super kompjuter ih procesuira, a istovremeno postoji jedan dobar sistem da se ti podaci zaštite i da ne može te podatke niko ni da ukrade, ni da im pristupi, ni bilo šta drugo, osim onih koji su autorizovani za tako nešto. S druge strane, tamo gde imate podatke u svetu, gde je IT industrija u centru, i gde imate dobar univerzitet koji to razvija, vi logično, šta imate kao posledicu? Imate gomilu kompanija koje se bave raznoraznim analizama, izradom raznoraznih softvera, raznoraznih tehnoloških rešenja i tako dalje. I to su te, kako ih sad nazivaju, IT startup kompanije. To su kompanije koje pokreću neki talentovani,
mladi ljudi koji gledaju šta je to, na koji način mogu da se obezbeđuju solucije u domenu informacijonih tehnologija, pokreću svoje biznise i te usluge nude svuda po svetu, ne samo u Srbiji. E, a šta onda dalje imate? Kad vi imate sistem za koji se videlo da radi i koji se na svetskom nivou potvrdio kao uspešan, onda imate interesovanje ovih velikih svetskih giganata, kao što malo pre pomenu Oracle, pa Huawei, pa ne znam, IBM je isto tu, ja mislim da je, nema šta mislim, jeste. Znači IBM, Oracle, Huawei. Svako zna, kad pomenem ta tri imena, svako zna kolike su te kompanije. To su kompanije čija vrednost se meri u desetinama i stotinama milijardi dolara. Pa jedna od tih, bilo koja od tih kompanija, je veća po svom godišnjem budžetu nego budžet Republike Srbije. Da ne pričamo o budžetu Kragujevca, budžet Srbije. E, te kompanije su u Kragujevcu. I to je ono što je nama državni data centar doneo. A ono što se meni posebno dopalo, jeste što je postojala vizija pa da se kaže, e sad kad imamo to, kad smo stigli dotle, ajmo sad da vidimo drugu stvar. Kako ćemo mi da obezbedimo da se inovacije razvijaju na najbolji mogući način, da se nove kompanije koje će da imaju te napredne IT solucije i napredne informatičke, tehnološke, bilo koje druge solucije, kako da se te kompanije razvijaju na najbolji način, kako da privučemo i talente iz inostranstva, ne samo talente iz Srbije, da dođu u Kragujevac da razvijaju to. Pa ajmo da napravimo inovacioni distrikt. Ima tamo ona šumica iza data centra, to je nekih, čini mi se, oko 56.000 kvadrata, ako se ne varam. I onda je Mihajlo Jovanović, još ponavljam, davnih dana pre nego što je postao ministar, zajedno sa Danilom Savićem i sa Nikolom Dašićem kao gradonačelnikom, imao jednu fenomenalnu viziju. I rekao, ajde ljudi u onoj šumici, ajde ono da iskoristimo, da napravimo nešto gde će se razvijaju vrhunske firme za IT. I tako je krenula priča. I onda ljudi, mi smo neverovatni nekad kao Kragujevčani. Mi po automatizmu ne verujemo. Vi prođete ovde kroz tri centralne kafane, ja ih zovem Bermudski trougao, znači prođete Staru Srbiju ovamo, ne znam, Paligorić i tako dalje, Balkan, i slušate priče i niko ne veruje u to što pričate. A da li je možda to, možda nije ni da ne veruje, nego su starija generacija posebno je navikla na tu tešku industriju. Za njih su investitori, privreda, ekonomija, nešto što, simbol za to je neka teška industrija. Možda bi trebalo da promenimo svest malo kod ljudi, možda na neki drugi način da pričamo kako bi njima ove ideje koje su zaista trend svuda u svetu postale jasnije. Evo, moj otac je inženjer u Zastavi bio, celu karijeru je proveo kao mašinski inženjer u vojnoj fabrici, a ja sam doktorirao na komunikacijama. Znači, ja mislim da mom ocu, evo dan danas, ako gleda, nadam se da se neće naljutiti, ali ja verujem da njemu dan danas nije najjasnije čime se ja tačno bavim i kako to i zašto ljudi, recimo, mene plaćaju kao nekog međunarodnog konsultanta ili profesora univerziteta, da ja njih savjetujem na koji način da oni prave svoje strategije. Generacijski jaz je prirodna stvar, ali isto tako je pitanje. Je li bolje da radim u fabrici za 500 evra ili da radim u IT firmi za 2000 evra? I da pritom imam i fleksibilnost, i dobro radno mesto, i sve ostalo. Ne kažem, mora neko i u fabrici da radi, i treba, i hvala Bogu. Treba da razvijamo i jedno i drugo. Ali jedno ne isključuje drugo. Možemo mi da razvijamo i radno intenzivne grane, a možemo da razvijamo i savremene tehnologije. I te dve stvari mogu da se dešavaju uporedo. Ja ne znam što su ljudi isključivi, pa podržavaju jedno ili drugo. I jedno i drugo su u redu. A da, ostao sam vam dužan za naučno-tehnološki park jedno objašnjenje. Naučno-tehnološki park je mesto gde se na najbolji mogući način prepliću akademske institucije, univerziteti, fakulteti, naučni instituti i upravo ove talentovane inovativne kompanije koje razvijaju neka nova rešenja. I u naučno-tehnološkom parku treba da se dešava to sazrevanje kompanija koje postaju globalno konkurentne. Ovo što će biti u Kragujevcu, to je u poređenju sa drugim gradovima u Srbiji konkurentno.
Međutim, kad uporedim to sa Dubajem, na primjer, vi imate u Dubaju nešto što se zove DITEC. To je Dubai Technology Entrepreneur Campus, ili za gledalce koji ne govore engleski, kampus za tehnološko preduzetništvo Dubaja. Što je vrlo slično ovome što se planira ovde. U tom Dubai kampusu u svakom trenutku imate od 600 do 800 startup firmi koje se razvijaju i koje se grade. Neka preživi uspešno 30% njih. 30%. To je 250 novih firmi svake godine. Mi da napravimo to u Kragujevcu, da je 10 puta manje, 10 puta manje, nek bude da izađe svake godine 20-25 novih firmi iz tog naučno-tehnološkog parka. Nek svaka od tih firmi napravi $1 milion u proseku. To je 25 miliona. Pa to je skoro koliko je bila investicija u zgradu suda, ljudi. Sud je koštao, ova nova zgrada, 27,4 miliona evra. Znači, za godinu dana te firme koje izlaze odatle će moći da prave, ako Bog da zdravlja i ako se time bude upravljalo kako valja. A lično ću učiniti sve što je u mojoj moći i verujem da isto razmišlja, ne verujem, znam da isto razmišlja i Nikola Dašić i ceo njegov tim, znam da isto razmišlja i Danilo Savić i Državni data centar i rektor Filipović i njegov tim. Sve ćemo da učinimo što je u našoj moći da to zaživi na najuspešniji mogući način. I da mi napravimo jedan kompletno novi ekosistem. Kompletno novi ekosistem u kojem ćete vi da razvijate, znači, IT firme, visokotehnološke firme, inovativne kompanije. Na to treba, moram da dodam. Isto tako, i kod Milanovića gore u Mind Parku se sprema industrijsko-tehnološki park. Znači, ne naučno-tehnološki, nego industrijsko-tehnološki, koji treba da razvije industrijske tehnologije. I kad to pogledate, pa pogledajte koliko je tu razvoja koje je postavljeno. Evo, samo za ovih 15-20 minuta koliko razgovaramo, koliko ste čuli razvojnih ideja. Pa pola da uradimo, mnogo će bolje da bude u gradu. Da li su ove sve stvari koje su se dešavale u prethodnom periodu u Kragujevcu možda preduslov, znate li koliko IT, da kažemo, start-upa ili malih firmica trenutno ima u Kragujevcu? Da, na stotine. Bukvalno na stotine. Preko 300 je broj. Tako je. Preko 300 je broj sada. Da. I to je pokazatelj za ovo što govorim, da je zrelo. I sad, to je već vrlo jedan značajan segment u privredi grada Kragujevca. Treba da izvadimo podatke, tačno, ja verujem, Privredna komora da ima, da vidimo tačno koji je njihov doprinos sada budžetu grada. Ja verujem da to može da ide na još viši nivo. Lično znam za neke startupe, bili su mi i tokom Expoa i predstavljali se, koji su globalno konkurentni. Globalno konkurentni, koji imaju proizvode koji se izvoze u Ameriku, u Nemačku, u Australiju. Odavde vam ljudi rade, recimo, upravljanje raznoraznim procesima, sistemima i tako dalje po Americi. Imate ozbiljne biznise na tu temu koji se dešavaju u Kragujevcu. Nemojte, ljudi, da zaboravimo taj segment. I hvala vam što ste me podsjetili na ovaj podatak, jer je zaista važno da istaknemo i da svi razumeju da imamo dva paralelna pravca razvoja kad je reč o investicionoj politici. Jedan su ti hardcore investitori, što kažu industrija, a drugi su ove tehnološke komponente, ove napredne tehnologije i razvojne tehnologije, inovacije, i to je u kombinaciji to dvoje može da se donese neki ozbiljan razvoj i da stvarno budemo grad koji zaslužuje mesto na nekoj evropskoj i svetskoj mapi. Jedan od pravaca razvoja, svakako je, pomenuli smo i to večeras, Mind Park. Znamo da je jedna privatna investicija naišla na, prepoznale zapravo država i lokalna samouprava koji su značajan novac uložili za izgradnju komunalne i putne infrastrukture. Stigle su firme u Mind Park. Oni se danas bave proizvodnjom čak šinskih vozila. Pa pazite, pogledajte strukturu firme u Mind Parku. Znači, pored, naravno, Mind grupe, gospodina Milanovića i njegovih firmi, vi imate gore Siemens, imate AMM, imate, evo, Škoda isto, imate gomilu nekih drugih firmi koje su tu. Radi se sad na izgradnji jednog logističkog centra. Treba da krene od juna meseca aerodrom, travnata pista, istina. Od 70. godine, za gledalce koji ne znaju, od 70. godine postoji projekat da Kragujevac dobije aerodrom. Od 70. godine.
Tad je napravljen prvi projekat. Imamo naselje aerodrom, ja sam na tom aerodromu odrastao, ali aerodrom kao takav pravi aerodrom nema. I dobit ćemo jedan mali aerodrom koji će biti posvećen pre svega privrednoj i privatnoj avijaciji u sklopu Mind Parka. Poletno-sletna pista je 900 metara, znači za pre svega lakše avione. Sa druge strane, ako se ono premi dobrim terminalom koji će moći da pruži usluge pasoške carinske kontrole, mi imamo uslove da opet možete da odmah u roku od sat ili dva iz bilo kog dela Evrope stignete u Kragujevac. To je velika, velika prednost. S druge strane, kad pogledate, pričali smo malo pre o industrijsko-tehnološkom parku. Znam isto tako da se razgovara o tome da se primene neka potpuno inovativna rešenja u domenu nekih zelenih tehnologija, u domenu održivosti. Da li će ti razgovori biti uspešni ili ne, neću da prejudiciram, ne mogu da prejudiciram, jer znate, kad razgovarate s investitorima, uvek je vrlo nezahvalno davati neku prognozu. Dok se ne okončaju. I ne samo to, nego imate još jedan detalj. Vrlo često vam investitor traži, kad počnete razgovore, i to evo moram i vama, novinarima, ovako da kažem, ja razumem i radoznalost i pravo javnosti da zna. Ali morate razumeti da vrlo često investitor odmah na početku razgovora, nakon što razmenite te neke inicijalne e-mailove, traži od vas da potpišete nešto što se zove non-disclosure agreement ili takozvani NDA. I po NDA-u i jedna i druga strana ne mogu da pričaju o pregovorima koji su u toku i ne mogu da otkrivaju detalje tih razgovora. Znači, niti možete da otkrijete ime kompanije, niti ta kompanija s druge strane može da kaže s kojim gradom razgovara. Znači, štiti se uzajamno taj neki interes i ta neka privatnost do momenta kada se dođe u tačku gde imate stepen saglasnosti u kojem može da se potpiše neki memorandum o razumevanju ili predugovor ili ugovor o investiciji. Gde je već izvesno da će se stvari desiti, ali i to je izvesno. Pazite, i tu imate rizik. Jer uvek imate spoljne faktore. Pa zamislite koliko je, recimo, na globalnoj investicionoj skali, koliko je rat Rusije i Ukrajine poremetio stvari. I koliko je bilo ovako potpisanih papira i memoranduma koji na kraju nisu zaživeli jer je neko nekom uveo sankcije ili neko nekom zaplenio neku imovinu ili neko nekom nešto zabranio politički. Znači, pokojni profesor Stojanović sa Pravnog fakulteta ovde je voleo da govori: ništa nije gotovo dok nije gotovo. E, tako i ja kad su investitori u pitanju, ništa nije gotovo dok nije gotovo. Možemo da pričamo o stvarima koje se dešavaju, kao što razgovaramo sada. Možemo da pričamo o preko 100 miliona evra koje su u protekloj godini praktično završene direktne državne investicije, plus privatne investicije, plus reinvestiranje, tako je, koji su ušli u Kragujevac. I možemo da pričamo o onome što je potpisano i zašto znamo da se ulazi u realizaciju, kao što je inovacioni distrikt, kao što su neka reinvestiranja koja se dešavaju u Kragujevcu i tako dalje. A o novim investitorima sve što mogu da kažem jeste: pod jedan, razgovara se i hvala Bogu da se razgovara. Pod dva, razgovaramo sa više ozbiljnih investitora iz ozbiljnih država, iz različitih industrija. Pričate o Kragujevcu, o tome se razgovaramo, o ulaganjima u Kragujevcu. Da, pa ne pričam valjda o Dubaju, u Kragujevcu se... Ne, mi smo možda Srbiji generalno. Ja sam vama rekao, ja sam se državom Srbijom bavio do januara meseca dok nisam završio sa EXPO-om i sa Privrednom komorom Srbije. Od februara meseca na ovamo. Svi moji napori na privlačenju investicija, razgovora sa investitorima i razgovora o razvojnim projektima usmereni su u jednu tačku, koja je grad Kragujevac. Kad kažem grad Kragujevac, ne mislim samo ovde ko što misle na centar grada, znači da stavite kod ureda šestar i da zabodete i dokrenete ovako 3 km okolo do aerodroma i do Brestice i ovamo, ne znam, i line vode i tako dalje. Ne, to su i Stragari, to je i Trnava, to je i Sobovica, sve je to Kragujevac. I o svemu tome mislimo, i o svemu tome razgovaramo. I investicije nisu samo industrijske investicije, kao što smo rekli. One su industrijske, tehnološke, isto tako imamo infrastrukturne, razvojne i poljoprivredne investicije. Morat ćemo malo koncizniji da budemo da bismo prešli sva pitanja koja sam planirala za večeras. Kako vidite situaciju sa Fiatom, odnosno to je sada grupa Stellantis? U ovom trenutku su pripremne radnje u toku, do kraja ove godine, iduće godine bi trebalo da počne proizvodnja električnog modela. Mislim
ne da mislim, nego sam apsolutno uveren na osnovu kontinuiranih i vrlo optimističnih i vrlo jasnih poruka koje Stellantis šalje, da proizvodnja električnog automobila u Kragujevcu kreće. Naime, Stellantis ima jedan strateški dokument koji se zove Dare Forward 2030 i praktično, kroz taj njihov plan, Dare Forward 2030, Kragujevac je prepoznat kao jedan od centara u kojima će se proizvodnja Stellantisovog automobila vršiti. Znači, i Kragujevac, kako kažu, treba da igra ključnu ulogu u strateškom planu Stellantisa i to nam daje neki novi optimizam kad govorimo o budućnosti ne samo Stellantisovog projekta, nego uopšte budućnosti Kragujevca kao centra autoindustrija. Evo, 53. godine je prvi Fića izašao, znači 70 godina je autoindustrija prisutna u Kragujevcu i jasno je da će se taj trend nastaviti. Po najavama koje imamo, 190 miliona evra je investicija koja je spremna. Od toga Republika Srbija, država Srbija, koja je i vlasnik trećine kapitala, učestvuje s nekih 48 miliona evra. Prve najave govore o brojci koja je preko 1500 radnika, čini mi se 1550 radnika da je precizna cifra. Oko 500 radnika je već praktično u postupku obuke. Tehnologija, kao što ste i sami rekli, ide, pripremne radnje idu. Znači, neki radnici su upućeni na rad u Stellantisov pogon u Slovačkoj. Znači, imamo ljude koji su radili ovde ranije, koji su sada u Slovačkoj. I imamo obećanje da će ih čekati radno mesto u matičnoj fabrici nakon njihovog povratka. Nadamo se i voleli bismo da Stellantis ispuni ono što je neko preliminarno očekivanje, a to je da već tokom ove godine krene praktično u probnu proizvodnju, u pilot serije. Ljudi koji su u autoindustriji znaju jako dobro, vi prvo morate da krenete s probnom proizvodnjom, da utvrdite kako tehnološki proces ide i onda da nakon toga praktično uđete u serijsku proizvodnju. Optimista sam i verujem da ovo što sam vam rekao uliva dodatni optimizam i dodatnu sigurnost građanima Kragujevca i da na najbolji način odgovara na sve one čaršijske priče i čujeno Kragujevačku, ma nema od toga ništa. Da vas pitam, vezano za ove investitore koje već imamo ovde, a koji su reinvestirali u Kragujevcu, mislim pre svega na nemački Wacker Neuson, mislim na Yanfeng, da li možda imate informaciju u ovom trenutku postoji li neka najava, a da je izvesna i da je van onog zvaničnog protokola o kojoj možete da pričate, da će se nešto desiti? Pa evo, TPV, evo opet dobre vesti, TPV Slovenci, znači slovenačka kompanija, TPV Automotive, oni su praktično od 2005. godine u biznisu, proizvode delove i komponente za autoindustriju. Oni planiraju, oni su tamo u zoni Servis 2, industrijskoj zoni, i oni planiraju izgradnju nove hale koja će biti pored postojeće. Sada već oni imaju preko 100 ljudi koji u tri smene rade i 95% te proizvodnje ide u izvoz. I ja očekujem da će to biti jedan ozbiljan zamajac gde će bar još 50 radnika da bude uposleno u TPV-u. Znači, govorimo o tome. I to je samo pokazatelj onoga što smo na početku pričali, da je Kragujevac dobra investiciona destinacija. Oni imaju živ kapital, imaju snagu, imaju moć i imaju potrebu da se šire, jer imaju ogroman izvoz. I ako su oni odlučili da svoje širenje i svoje reinvestiranje vezuju za Kragujevac, to je, mislim, dovoljan indikator svima da je Kragujevac zaista jedna izuzetna investiciona destinacija, jer podsjećam, ovo je treći već ozbiljan investitor, sami ste rekli, Wacker Neuson, Yanfeng, TPV. Na to dodajte da se Mind Park širi, da dolaze novi investitori, da država investira, da grad investira, mislim da su stvari jasne same po sebi. Moram da vas pitam i sve ovo što radite, a što je javno podleže, znači nekoj kritici, nekoj oceni. Sigurna sam da ste čuli da postoje zamerke opozicije, da u Kragujevcu nema investicija, da ono što dolazi od investicija dolazi iz republičkog budžeta, da su ostalo privatne investicije. Šta vi mislite o tim navodima? Pa evo ovako, ja moram da budem vrlo direktan i da ispričam jednu anegdotu, pa sad, mogu da me optuže da sam bio nepristojan, neću koristiti ružne reči, ali moram da tako se izrazim. Ima ona stara priča, kaže, ušla žena u kuću i zatekne muža u švaleraciji, daleko bilo. I crno na belo, znači nema polemike. I ona gleda, kaže, šta radiš to? A on kaže,
Nije valjda da ti veruješ svojim očima, bre, veruj meni. E, tako izgleda, ima neki ljudi, znate, koji pokušavaju da vas ubede da ne treba da verujete svojim očima. A evo ja vas da pitam. Kad idete od Batočine za Kragujevac? Nemoj, celo večer ja odgovaram. Dobro, evo, reći ću vam ja bez kontrapitanja. Kad idete od Batočine za Kragujevac? Ja znam da ste vi profesor, ali ajte da ja vas... Kad idemo putem od Batočine, dobro? Tako je. I samo pogledajte sa desne strane. Pa kad se vozite, vi vidite recimo Yangfeng, jel tako? Pa recimo vidite tamo sunce je napravilo Marinković novi pogon, jel tako? Pa vidite recimo u servisu dva svašta, ne samo ovaj TPV koji smo pominjali, nego i dalje. Pa onda kad uđete u grad, vi vidite neki taj novi sud, jel tako? Pa vidite neki data centar. Pa vidite da se grade neke nove stvari. Pa vidite da se rekonstruišu trgovi. Pa vidite, kad odete u školu, vi vidite pet nekih fiskulturnih sala koje su sređene. Pa onda odete u Sobovicu, pa tamo pre 5 godina bile što livade, što njive, jel tako? A sad imate jedan ozbiljan industrijski park na 160 hektara u kom je zaposleno preko 2.500 ljudi. A u ostalom, evo, da u jednoj rečenici sami ste odgovorili na najbolji način, pored ovoga, pozivam građane da veruju svojim očima. I da vam kažem još nešto. Dovođenje investicija je priča koja nikad nema kraj. Koliko god doveli investicije, uvek može još. Ali kad vam neko kaže da se u Kragujevcu ništa ne dešava i da nema investicija, to onda malo vređa inteligenciju. Jer ovi građani ovde nisu oni kišne gliste. Pamte oni dobro kako je ovaj grad izgledao pre nekoliko godina. I šta je ovde bilo, a šta nije bilo. Pa nije taj data centar pao s neba, nego ga je neko izgradio. Nije isto tako, nije ni ovaj Yangfeng, nije ni on pao s neba. I Main Park gore. I kažete, investicije dolaze ili od države ili su privatne investicije. A čije treba da budu? Jer ima investicije državne i privatne. Pa hvala Bogu da ima. Treba da ima i jedne i druge. I treba da ima i državnih investicija koje pokazuju koliko je Kragujevac i predsedniku države i vladi Srbije važan grad, treba da ima i državnih investicija, treba da ima i privatnih investicija, i domaćeg kapitala, i stranog kapitala, i domaćih i stranih investitora, i kao što smo dosta pričali večeras, i inovatora, i razvojnih projekata, i novih tehnologija, i sve to zajedno treba napraviti da ovo bude grad u kom se dobro živi, i u kom ljudi hoće da ostaju i da žive, i ne samo da ostaju, nego kao što ja hoću, da se vrate u ovaj grad. E, to je suština. Mislim da je to najbolje to što ste poslednje rekli za kraj večerašnje emisije. Hvala vam i bilo je zadovoljstvo biti gost Radio Televizije Kragujevac večeras. Nadam se da se uskoro vidimo sa još nekim dobrim vestima i da ćemo uskoro svi zajedno učiniti da ovaj grad pod rukovodstvom gradonačelnika Nikole Dašića i njegovog tima zaista bude u evropskom i svetskom vrhu gradova koji pružaju najbolje uslove za život. Još jednom hvala. Poštovani gledalci, bio je to dr. Marko Selaković, savjetnik gradonačelnika za investicije. Gledali ste još jedan Epicentar. Hvala na pažnji. Ostanite naravno uz program Televizije Kragujevac. Prijatno večer i svako dobro.